Ste dobri? Odlično. Sve ide dobro. Odlično. Odlično. Eto, to je. Dobro. 20 na 20. Evo ti ga putom, da, baš njega mi još. Kao što smo radili. Da, okrete mišće, tečnici. Ekstra. Da. A ti baci ekstra, kompletno. I amikacin. Sve sve eks. Dobro. I hidroprotizom 20 plus 20. To je to. Da, ništa više. Ok, to je to. Da, što je to? Da. Dr. Dragan Savić, neurohirurg. Rođen je 1967. godine. Diplomirao je, magistrirao i doktorirao na Medicinskom fakultetu u Beogradu. Bio je na usavršavanju u Nemačkoj, Italiji i Francuskoj. Sa 20 godina uradio je oko 6000 operativnih zahvata u zemlji i inostranstvu, što je mnogo više od evropskog proseka. Početkom 2012. godine na neurohirurškoj klinici u Beogradu prvi put u Srbiji izveo je operaciju u kojem je pacijentu kroz nos izvađen tumor. Kao svetski priznat neurohirurg, obučavao je kolege iz Italije u odstranjivanju najtežih tumora mozga i krvarećih aneurizmi. Autor je i koautor brojnih stručnih radova koji su objavljeni u domaćim i inostranim časopisima. Član je Evropskog udruženja neurohirurga. Asistent je na predmetu hirurgija na Medicinskom fakultetu u Beogradu. Zaposlen je na klinici za neurohirurgiju Kliničkog centra Srbije. Kada sam završio medicinu, kada sam došao na neurohirurgiju da vidim šta se radi, kako se radi, da se upoznam sa tom granom medicine, ja sam video svu uzbudljivost i svu lepotu medicine koja se kroz neurohirurgiju protezala i videla. Znači, u neurohirurgiji sam video celu medicinu na jednom mestu sa svim onim borbama za život koji su mi kao detetu bilo u glavi kada sam se upisivao na ovaj fakultet. Danica Grujičić je bila ta koja me je zadržala kada sam ja možda razmišljao da li da odem na pedijatriju, na ortopediju, na internu medicinu. Ona je rekla, ovo je mesto za tebe, ostaje neurohirurgiji. Kako ste se osjećali kada ste radili prvu operaciju, kada ste otvorili glavu i kada se pred vama pojavio mozak, da li ste u tom trenutku osetili neko strahopoštovanje? Da vam kažem nešto, da neurohirurgiji kod nas se vrlo brzo ulazi u operaciju salu kada se počne specializacija pod kontrolom starijih kolega. I taj trenutak kada vi jednom brzom intervencijom, koja je uvek neophodna kod tih traumatskih operacija koje se inače rade prve kod specializanata neurohirurgije, vi vidite da krv koja izlazi iz glave, koja je pritisla mozak, oslobađa mozak pritiska i daje čoveku nov život. Mozak ispod izgleda bled, izgleda otečen, izgleda ugruvan i ne možete da verujete da je to ono o čemu ste sanjali. Uzbuđenje i strah su veliki kada prvi put ulazite u operacionu salu i kada ugledate mozak in vivo, što kažu u čoveku živom koji je na operacionom stolu. Evo je Švajcarska. Da li je tačno... Ne, ne. Da? Hey, hello, Dragan from Serbia, yes, Dr. Savić. Imali ste sad jedan poziv. Da, imao sam poziv od kolege iz švajcarske neurohirurga koji vodi brigu o jednoj našoj pacijentkinji. Operisao je glioblastom pre 6 meseci na veliki tumor. Sprovedena je zračna terapija, tumor se vratio. Ona je došla u Srbiju zato što je htjela da čuje i naše mišljenje. U međuvremenu se situacija pogoršala. Ja sam je zadržao kod nas u bolnici 3 dana. Ona se danas vratila u Švajcarsku. On mi je pitao da li se vratila. Sam rekao da, vratila se. I dao sam mu svoje mišljenje kako treba da se tretira dalje. Naravno, poštujući njegovo mišljenje i njegova odluka o njenom lečenju je konačna. Ukoliko bude se radila operacija nova, ja ću vjerojatno biti tamo i učestvovat ću u toj hirurgiji po
želji te pacijentkinje koja je već operisana u Švajcarskoj? Znači, mi imamo dosta predrasuda. Evo vidite, ta vaša pacijentkinja je u Švajcarskoj. Mogu je neki švajcarac, lekar da je... To je njihova pacijentkinja. Ali ona nije zadovoljna bila pa je došla ovde. Pa se vratila u Švajcarsku. Zato što ima njihovo osiguranje. I sad želi da je vi operišete. Da. A ovo što je zvao je direktor te bolnice u Švajcarskoj. Daću vam ime Kreuzfeld. I vrlo je lepo i prijatno razgovarao i apsolutno nema nikakve surenjivosti između kolega bilo gde u svetu. Naša jedinica, naša zajednica je mala i mi se svi međusobno poštujemo i znamo, tako da je meni milo što je naša klinika među jedne od pet u Evropi po kvalitetu svog rada i po usluzi koja pruža u oblasti neurohirurgije. Dolazili su lekari iz Napulja, iz Italije, ovde kod nas. Vi ste išli u Napulj, saradnja je obostrana, međutim, oni su dolazili i da uče od naših neurohirurga. Pa da vam kažem, prvi put sam otišao u Napulj 2012. Nakon toga sam napravio dogovor sa direktorom neurohirurgije, koji je imao kontakt i dogovor sa direktorom naše klinike i sa profesorom Grujičić, da njihovi specijalizanti dođu kod nas da uče neurohirurgiju, da se usavršavaju. Dozorka Grujičić je bila na neki način supervizor celog tog procesa i uvek je po jedan neurohirurg iz Italije dolazio na 6 meseci kod nas da uči neurohirurgiju i da vidi šta se radi ovde u našoj zemlji. Obzirom da je akcijom sadašnjeg direktora, ali i bivšeg direktora i pomenute profesor Grujičić, obezbeđeni su svi uslovi za vrhunsku hirurgiju, pre svega mislim na tehniku bez koje nema dobre hirurgije, oni su mogli da se služe ovde svim onim prednostima tehnike koje imaju u svojoj zemlji, a pritom su imali ogroman broj pacijenta koje ne mogu da vide u svojoj dugogodišnjoj karijeri u Napolju. I svi su otišli i vratili se u Napolj sa ogromnim samopouzdanjem. Prvi koji je došao ovde bio je Michelangelo De Angelis. I kad je rekao Italijanima idem u Srbiju da se usavršavam, bio je izvrgnut u podsmehu. Idete u Srbiju da se usavršavate. Kad se on vratio u Italiju, napravili su se redovi, molbe da dođu kod nas. Dobio sam mailove iz Francuske, iz Engleske, da dođu kod nas da provedu vreme, da rade neurohirurgiju u našim salama. I na svakom kongresu su moje kolege i ja bili zasuti pitanjima kad možemo mi da dođemo na red da kod vas radimo neurohirurgiju. Kod nas smo mi vrlo prijateljski narod, gostoprimljivi, u operacijoj sali delimo svo znanje, ne skrivamo ga, jer je znanje dati, a nije znanje znati. I to oni cene, i njihovi šefovi to cene, i očekujem da će oni u budućnosti biti glavna osovina saradnje između naše zemlje i neurohirurgija Evropske unije. Naša neurohirurgija je jedna od najboljih u Evropi, naši neurohirurzi su vrhunski neurohirurzi, i ono što naši doktori rade treba da se ceni i poštuje u našoj zemlji, bar onoliko koliko se ceni u celoj Evropi. Da li mi posjedujemo sve neophodne instrumente da vi izvodite vrhunske operacije? Ne samo mi, nego i vaše kolege. Bez toga nema hirurgije. Bez ulaganja u medicinu nema vrhunske medicine. Znači, novac mora da bude investiran u opremu da bi mi dali odlične rezultate. Na neurohirurgiji je to u punom meri ostvareno. Sada naš ministar sa našim direktorom je napravio jednu veliku i ogromnu stvar i sa potpredicom vlade. 11-12 miliona evra ulazi u rekonstrukciju klinike gde se prave operacione sale i gde ulaze još novi instrumenti i mi smo stvarno top svetski u ovoj oblasti. A da li pratimo sve nove metode, nove inovacije kada je u pitanju neurohirurgija? Apsolutno, apsolutno. Bez toga nema napretka. Sve pratimo, radimo sve ono što se novo u svetu radi, postavljamo i standarde, dajemo nove načine na koji treba da se posmatra odgovarajući pacijent. Usvojili smo jedan princip takozvane personalne terapije, znači ne 10 pacijenta boli od iste bolesti, svi dobiju isto. Ne, svaki pacijent u zavisnosti od
nekih različitih stvari koji su karakteristični samo za njega, dobija terapiju koja je skrojena samo za tog pacijenta sa tim imenom i prezimenom. To je znači nešto što je najnovije. Princip individualnog lečenja. Bravo. Da li je tačno da je u nekim slučajima bolje da je pacijent budan kada se operiše? Pa ja sam uradio jednu takvu operaciju, ali su i moje kolege pre mene uradili u ovoj zemlji takvu operaciju. Ta operacija ima ogromne prednosti, gde vi u toku budnog stanja gledate da li pacijent govori, pomera ruku ili nogu. Kako to izgleda? Vi kada otvorite... On spava dok otvorim glavu. Znači, kod anestezijom? Jeste, ali blaga anestezija. Ne osjeća ništa. Ne osjeća bol? Ne može da osjeti bol. Znači, otvorim mu kožu, kost i omotač mozga. Mozak sam nema nervne začetke za bol i pri radu u mozgu pacijent ne osjeća bol. Tog momenta kad se otvori omotač mozga, pacijent se budi i počinje s njim konverzacija, kao što ja pričam s vama. Stavi se laptop ispred njega i on gleda u onaj laptop i tamo se pojavljuju predmeti. Jedan, drugi, treći. Ili tekst. Šta je ovo? Ključ, na primjer. On kaže ključ. Šta je ovo? Privezak. Privezak. Ako ne pogodi, počinje da meša predmete. Ja znam da sam blizu zone koja je odgovorna za govor i da ću daljim radom u tom pracu da možete im govor žestoko. U isto vreme gledam da li mu se oduzimaju ruka i noga. Desna u tom slučaju, pošto je leva hemisfera dominantna. I on pomeri desnu ruku i nogu. Ja mogu da izvadim tumor maksimalno moguće, da ne kažem sve, a da pritom njega ne oštetim. Znači, on vama na neki način pomaže, da. Jer vas usmerava, da li sad banalizujem stvar, govori idite levo, idite desno. Ne banalizujete, tako je. On svojim odgovorima meni vrlo egzaktno, vrlo precizno govori da li u toku moje operacije dolazi do prekida puteva koji su odgovorni za pokret ruke i noge. I ja moram da stanem i na taj način ću da mu sačuvam pokrete ruke i noge i govor, tim i kvalitet života, a tumor će biti maksimalno redukovan ili uklonjen ukoliko je moguće. Koliko je trajala ta operacija? Pa to, ja ovo što sam radio, bilo je u Parizu, bilo je oko 3,5 sata, 4 sata, na primjer. Pa kako se pacijent osjeća? Ja se ne bi prijatno osjećao da me operišete, da ste, ali moram da na neki način i komuniciram sa vama. Pa to je problem. Znate kako, taj pacijent je u Francuskoj bio operisan četvrti put zbog istog tumora. Svaki put je bio u budnom stanju. Bio je pripremljen. Mi imamo pacijente, evo ja sad imam jednog pacijenta koji je kandidat za hirurgiju u budnom stanju i ja ću to da sa mojim kolegama izanaliziram, on mora da bude psihički pripremljen da u toku mog rada na njegovom tumoru u mozgu on bude budan, bude svestan toga i da sarađuje. Znači, vi kada operišete morate biti milimetarski precizni. Vaš potez može znači i život ili totalni hendikep za ceo život. Potpuno ste u pravu. Pogrešan potez znači hendikep za ceo život, a može biti ugrožen život. Ali samo da vam kažem nešto. I vama i vašim gledalcima. Bez grešaka nema napretka. Moj put dovde, i vi ste došli da me intervjušite, da ste čuli o mom hiruškom radu, je bio pun grešaka. Te greške su ostavile posledice po pacijenti i po ljude. Tako je u celom svetu. Henry March, jedan od najboljih svetskih neurohirurga, napisao knjigu Moje greške, u kome je dao sve ono šta je radio dok je bio mlađi hirurg, koliko je grešio i koliko mu to pomoglo da spašava nove i nove živote. U celom svetu ljudi greše oni koji rade. Ali neobično je da vi to priznajete kao hirurg. To mora da se prizna. To je, jednostavno, mi smo ljudi od krvi i mesa. Procena možda bude pogrešna. Tajming operacije možda bude neadekvatan. Najčešće bude sve kako treba. Ali greške koje ostaju duboko urezane u glavama doktora i u mozgu doktora su pomoć da dođete do vrha. Ne postoji niko u svetu ko radi vrhunsku hirurgiju da nije napravio ogroman broj grešaka koje su ga dovele do vrha. Samo ko ne radi, ne greši. Vi ste radili neke veoma rizične operacije koje su odbijale vaše kolege u inostranstvu. S tim u vezi
pomenuo bi slučaj, čini mi se, jednog dečaka, Luka Bocevski. I vi ste izvadili tumor kroz nos. Ja sam dobro objasnio. Pa neće niko da ulazi u rizične operacije koje mogu se završe loše u inostranstvu zbog velikih osiguranja, zbog velikih kazni i penala koje moraju da se plate. A obično u tim zemljama zapadnoevropskim ti tumori se češće otkrivaju kad su manji. I onda su rizici mnogo manji. Kod konkretnog pacijenta tumor je bio ogroman i zahvatio je vrlo značajne i bitne delove mozga. Ja sam imao strahovitu podršku od njegovog oca i majke i dan danas sam sa njima u perfektnim odnosima i rekli su mi, doktore, imam poverenja u vas, ukoliko prihvatite da uradite ovu operaciju, mi stojimo. Tu gde smo i sada. Ja sam rekao, može da umre na stolu operacijom, može da umre posle kao posljedica moje operacije i to su rizici koji su nepobitni, koji ne može niko da porekne. Oni su sada rekli, bili smo u Berlinu i bili su još nekim mestima i znaju za sve te rizike i da su odbijeni sa operacijom, ali za dečka nije postalo drugo rješenje. Znači, molili smo da uradimo operaciju. Ja sam sa timom lekara, sa druge hiruške klinike, profesor Davidović obezbedio neki cell saver i doktor Savić, transfuziolog njegove klinike, sa oralne klinike Bojan Pavlović, jedan izuzetan mladi hirurg oralne specijalnosti. I ja kao vođa tima, bilo je 20 ljudi u sali, smo tog jutra, više si neće koje godine je to bilo, možda 2014. smo krenuli u tu operaciju gde sam ja video putić koji možemo da uklonimo tumor bez da dete ugrozimo. Video sam prozor, jedan mali, uski, ali sam video šansu da možemo to da uradimo. Ušli smo u operaciju, prethodno dobro odmoreni, pripremljeni, sve smo uradili da operacija bude što bezbednija i operaciju smo tog jutra i tog dana uradili perfektno i vaša televizija isto to prenela. Dečko je odličan, dan danas nema recidiv tumora, nema ostatke tumora i on je praktično izlečen. Neurohirurg Kliničkog centra Srbije Dragan Savić i njegove kolege izveli su operaciju od koje su strahovalo i nekoliko stranih klinika i spasili život jednog 12-godišnjaka. Ekipa RTS-a je obišla Luku koji je operisan pre nedelju dana. Bolovao je od retke vrste tumora koji se javlja samo kod dečaka od 10. godine do puberteta. Posle dužeg vremena, konačno osmeh u porodici Bocevski. Prošlog četvrtka Luki je operisan tumor u glavi. Ja se osjećam dobro kako je moglo biti i drago mi je što sam napokon izašao iz bolnice. Se javljaju drugari, jesu da su želeli? Zvali su me njih par drugara i kažu da im je dosadno u školi bez mene. Luka je 2 meseca bio u bolnici, a prethodno je duže od 2 godine imao simptome koji nikome nisu bili čudni. Sve simptome koje on imao, to su zapušene nosi i pogoršanje sluha na toj strani, a povreme glavobolje su u posljednje vreme se pojačavale. Strane klinike su odbile da operišu Luku. U Srbiji je operaciju radio tim od 15 ljudi. Neurohirurg Dragan Savić je tumor veličine pesnice odstranio kroz nos, prilazići mu uz pomoć endoskopa, bez otvaranja glave. Ulazak u takvu operaciju zahteva hrabrost, zahteva veliko znanje, iskustvo, ali zahteva i hrabrost da se suočite sa takvim tumorom gde ishod je izuzetno neizvestan. Mi smo napravili ovu jednu operaciju koja je zadivljujuća za celu Evropu. Krenula je operacija ujutru oko 7:30, 7:15. Oko 12 sati je on izašao iz sale i samo je rekao: 12-godišnji Luka se uskoro vraća u školsku klupu. Za dalje učenje spremni su i neurohirurzi iz Italije. Oni će od kolega iz Srbije preuzeti iskustva i sa Lukine operacije. Glavna opasnost kod operacije te vrste je bila što tumor pravi, što je tumor strahovito prokrvljen. Ogromna količina krvi se nalazi u tumoru i kada krenete da ga vadite, on počne da krvari strahovito, gde usled gubitka krvi dolazi do pada pritiska do pada u krvnoj slici i vi to sve morate da nadoknađujete. I mlad organizam, to su deca od 12 godina, koje je taj Luka Bocevski imao 12 godina koji je operisan, treba da izdrže tu
operaciju, taj gubitak krvi. Tako da sam pristup kroz nos jeste svojstven nama, da takve vrste operacije radimo samo mi ovde, ali najveća opasnost je prijetila da iskrvari u toku operacije. Jer vi vidite, ja vadim tumor, meni anesteziolog kaže i moje kolege vade tumor zajedno sa mnom i meni anesteziolog kaže, Dragane, pada pritisak, pazi, stani, pumpa se krv u isto vreme, dramatika dosiže vrhunac. A mi znamo, hirurzi znaju da će tumor prestati sa krvarenjem onda kad bude izvađen. Onog momenta kad celog izvadimo, bit će izvađen. I sad je to trka s vremenom, da izvadimo tumor što pre, da ništa ne povredimo i da gubitak krvi u tom momentu bude pristojan. Znači, vi ste kroz nos vadili deo po deo. Tako je. Tumor je bio ogroman i vadi se deo po deo. Kolika veličina je bio prilike? Pomaranđe. Jer da sam otišao od ozgo, otvrljući lobanju, na putu do tumora bi imao i krvne sudove, i nerve, i sam mozak, i to bi bila vrlo neprijatna operacija. A ovamo sam direktno od ozdo krenuo prema tumoru. Tumor mi se prvi našao na putu, a iznad tumora su bili ovi vrlo bitni elementi, koji, krvni sudovi koji hrane čitav mozak i nervi koji su odgovorni za disanje i za rad srca, gde svaki manji udarac ovakav gubi funkciju i dolazi do velikog oštećenja. Koliko vi nedeljno obavite operacija? Procedura, kako se to kaže? Pa, zavisi li u proseku 5 do 6. A koliko koštaju te operacije koje vi svakodnevno radite, koliko one koštaju na zapadu? Samo što stvar napravim digresiju jednu. Ja sam, celo odeljenje 15 do 20 operacija uradi nedeljno. Naše odeljenje 15 do 20 operacija nedeljno, u svetu urade 3 do 4 nedeljno urade celo odeljenje, a mi 15 do 20. Jedna operacija ovakve vrste 50.000 evra i ne više. Ako bi procenjivali koliko jedan neurohirurg naš dobar vredi, kad uzmete u obzir operacije koje radi, školovanje i sve, jedan moj kolega koji je profesor na medicinskom fakultetu izračunao da jedan naš hirurg vredi do 60 miliona evra. Doktore, u toku operacije, da li vam se dešavalo da mislite od ovog nema ništa, čovek neće preživeti, međutim, on ipak preživi, oporavi se. Dešavalo se. Znači, dešava se da mislite sve odlično i da je pacijent perfektan i onda vidite na buđenju da situacija nije takva kako ste očekivali. I isto tako kad neki put retko, kad mislite da je sve pošlo naopako, pacijent kao da ga niste operisali. Nema tumor, odličan, bez deficita. To su stvari koje ne možemo da objasnimo. Ne možemo sve da objasnimo. Mnogo stvari možemo i trudimo se i zato radimo stvari koje preveniraju oštećenja pacijenta u toku operacije, ali neki put ne možete da odgonetnete zašto se nešto desilo ili zašto se nešto nije desilo. Tu kažemo, hirurgu je potrebno uvek i malo sreće u njegovom radu. Postoji svojevrsni paradoks. Što više znate o mozgu, zapravo saznajete da veoma malo znate. To je potpuno tačno. Što više znate, to ste svesni koliko ste mali. Što više ulazite u neku oblast, toliko vidite koliko je ta oblast široka. Naravno, da smo svi mi u ovim neuronaukama na početku ere da odgonetnemo kako funkcioniše i kako treba tretirati mozak. Ogroman je put pred generacijama i generacijama doktora, naučnika koji se bavi neuronaukama da u potpunosti odgonetno dešifruju funkcionisanje tog perfektnog organa kao što je mozak. Doktore, da li postoje naučne potvrde koliko čovek zapravo koristi svoj mozak? Sve potvrde u tom smislu su špekulacije. Da li koristi 5%, 10% ili 30%, ali kogod da koristi je dobro. Bolje da se koristi nego da se ne koristi. I da se malo na kraju našalimo, ima onih koji ga veoma malo koriste. Ili uopšte ne, glancno mozak sa 50 i više godina. Da li imate nameru da idete bar privremeno ili za stalno inostranstvo? Pa ja volim da idem privremeno, da uradim operacije, pa da se vratim i da budem na raspolaganju i ovde i da uradim i neke operacije u inostranstvu, što je izazov za svakog hirurga. Da svoje znanje podeli
sa kolegama van. U kuću se srećete sa Amerikancima, Englezima, Italijanima, Nemcima i sa njima se takmičite. Gledate ko kako radi. Naši doktori, ako mogu da dam savjeti doktorima, mada nije uputno davati savete, jeste da nemaju nikakav kompleks, da je njihovo znanje ogromno i da trebaju uvek da ga stave na probu sa bilo kojim inostranim kolegom iz njihove struke. Uvek će dobiti veću pažnju i veće poštovanje. Ne treba da sede i da slušaju šta govore inostrane kolege bez da to kritički razmotre. Vi radite veoma stresan i odgovoran posao. Kako se opuštate kada ne radite? Sport. Znači, porodica sa svojom decom, košarka, fudbal, isto takmičenje, ko će pobedi, ko će bude jači, izlasi po gradu, putovanja, kad si ima vremena na par dana, eto, to su stvari i knjige su jako bitna stvar u opuštanju. Čitanje knjiga koje nisu vezane za medicinu. Malo vremena ima u Srbiji za to, ali stignemo nekako. Dr. Dragan Savić, neurohirurg.